Marija je monstrum. Šalje Miljanu u ludnicu. Isplivali i jezivi detalji šta je Kulička radila čerki dok je bila bolesna. Detalji lede krv u žilama. Marko Đedović je Lazaru Čoliću Zoli otkrio detalje razgovora koji je imao sa Miljanom Kulić. On je izneo šok tvrdnje o njenom odnosu sa majkom Marijom Kulić. To je ona, ne laže. Ja joj kažem da ne verujem šta se dešava. Ona priča sada kada je bila bolesna da je Marija po ceo dan pričala sa Anom Ćučić. Ja sam joj rekao da je njena mama dobro poznaje i navede je da se posvađa sa 50 ljudi ovde. Majka valjda treba da više brine o njoj nego ja. Samo nemoj ovo da koristiš u razgovoru sa njom jer će prestati da mi priča istinu. Zamisli ti koji je to monstrum. Ona se i privatno žali i kuka na majku. Plakala je, bolesna, ima temperaturu. Pita me što je bebica onako postupio. Pa njega je Marija prva pljuvala, rekao je Đedović. Inače, Miljana je već dugi niz godina na malim ekranima i bila je deo različitih reality formata, te su gledaoci navikli na to da je Kulićeva potpuno promenila navike i prilagodila se životu na imanju u Šimanovcima. Međutim, učesnica elite je otkrila da bi želela da izađe iz realitija i da više ne može da funkcioniše u bilo kom vidu ovakvog televizijskog formata. Ona je u razgovoru sa Markom Đedovićem otkrila da je imala razgovor sa produkcijom i da im je rekla koji su njeni predlozi, ali ne zna da li će to biti prihvaćeno. Marko Đedović je u razgovoru sa učesnicima realitija o svom suđenju sa Miljanom Kulić rekao da Marija Kulić pokušava da svoju ćerku proglasi neuračunljivom. Ova je ubi. Znaš šta sada radi? Sada je uzela advokata iz Rume i diktira mu šta da radi. Proglašava je totalno ludom. Tako će da je natera u zatvorsku ludnicu 40 dana, gde je vezuju, špricaju injekcijama tamo. Da veštačenje mora da se uradi, rekao je Marko pa dodao. Zato je navela da je luda, da nije kriva ona što nas je udarila, nego je luda. Prvo je veštačenje, a veštačenje je 40 dana u bolnici zatvorenog tipa, bez prisustva bilo koga. Ispričao je Đedović svojim cimerkama. Miljana se nedavno vratila iz Niša, Marku Đedoviću je otkrila sve detalje susreta sa svojom majkom Marijom. Kako je Đedović ispričao, Marija je potpuno ignorisala svoju ćerku zbog toga što je neprestano pričala sa Anom Ćurčić. Sada mi je Miljana pričala. Marija je imala ljude sa strane koji nisu smeli da uđu sa mnom u konflikt, nego su je ložili. Sada mi je Miljana rekla da se Marija 24 sata čuje sa Anom Ćurčić, a gleda ovako i sve mi mulja. Kaže sad kod kuće kad je bila. Mariju boli k. 24 sata je na telefonu sa Anom i pljuje sve živo. Izmišljaju, dogovaraju se kako da pljuju sve ovo ovde, rekao je Đedović. Ana Ćurčić se hitno oglasila povodom Đedovićevih optužbi. Podelila ovaj snimak i kratko poručila sledeće. Laž, napisala je Ana preko ovog snimka. Inače, Marija Kulić ove sezone nije deo realitija, ali pomno prati sva dešavanja jer je Miljana unutra. Ali i bebica Zola, kao i Marko Đedović, sa kojim je na ratnoj nozi. Ovoga puta ona je najpre potkačila bivšeg zeta Nenada, kada je snimila da je mešao pivo i vino, a kako je navela dok je bio kod njih u kući, kleo se da nikada ne pije ni kap alkohola. Ovaj nije normalan, ovaj me sanja, a Miljana ga loži, rekla je Marija za Đedovića, a onda je oplela po bebici.
Vidi skraćenog, pije i pivo i vino, a kod nas nije hteo ni da okusi. Šta kažete, kakav folirant, napisala je Marija, koja je za Alu izjavila da je sigurna da Miljana ove sezone neće ući u odnos sa Zolom, te da se ne plaši njegovog ulaska. Inače, Miljana već danima plače. Na pitanje zašto plače odgovorila je: plačem jer smatram da moji roditelji nisu zaslužili da ih dotični vređa i onako omalovažava moju porodicu. Ja ne znam sa kim sam bila. Posle njega ne mogu apsolutno nikome da verujem. Neshvatljivo mi je da me nije prošle sezone ostavio, da je živeo sa nama, da je 24 sata provodio sa mnom i odjednom preko noći Instagram, TikTok, ja u Hurgadi. U čudu sam i mislim da nikada neću saznati istinu. Nikada neću reći, ostajem pri stavu da je bio idealan prema meni do posljednjeg dana. Smatram da sam kriva i da treba ovako da mi se vrati, ali isto tako ne shvatam što me tada nije ostavio i nikada mi neće biti jasno. Otkako je Nenad otišao, ja sam mjesec dana išla kod psihoterapeuta da mi objasni kako čovjek može tako da se promeni. Što se Zole tiče, to je pakao bio. Toksična veza u kojoj sam 130 kg imala. Najslađe je zabranjeno voće. Ja sebe u životu ne vidim više pored njega, rekla je Miljana. A Lazar Čolić Zola nedavno se uselio na imanje, pa je s vrata zaratio sa Nišlikom. Nakon suočavanja sa Miljanom zbog burnog raskida koji su ranije imali, Zola je hteo dodatno da ponizi bivšu, pa je otkrio da je ucenjivala ga rečima da će da se ubije ako joj se ne vrati. Čolić i dalje tvrdi da je Miljanina veza sa Nenadom Macanovićem bebicom samo farsa i gluma za javnost, jer nikada nije prestala da ga voli, iako priča da među njima više nema zle krvi. Miljana priča sa mnom i poljubila me u obraz kada sam ušao opet u reality, jer hoće da napravi sliku da me ne voli i da je ravnodušna prema meni. To nije istina. Dobro je znam i vidim kada glumata. Nikada nije prestala da me voli. Bilo joj je teško dok je bila sa bebicom, jer je morala da glumi da voli njega i da me zaboravila. Jednom je, kada smo raskidali, pretila da će da se ubije, rekao je Zola, pa nastavio da iznosi horor detalje. Kada smo se prilikom jedne svađe u stanu potukli, rekla je da će da se ubije ako izađem na vrata. Rekao sam da ne mogu da je gledam i krenuo ka izlazu. A ona je rekla: ubiću se čim izađeš napolje, otrovaću se, a ti ćeš da budeš osumnjičen. Zamislite da vam neko tako nešto kaže. Međutim, Miljana je odmah skočila da demantuje ove tvrdnje, pa je svu priču okrenula u smeru da jedno drugom vređaju roditelja.